Pored stranaka vladajuće koalicije, podršku zakonu najavila je i opoziciona SDS, što je obrazloženo time da će se advokatima omogućiti da opet rade svoj posao i što se pokazalo da Ministarstvo pravde i vlada nisu bili u pravu i doživjeli politički poraz. Opozicioni poslanici su u svojim obraćanjima zahtevali ostavku ministra pravde, dok su poslanici vladajuće koalicije na stanovištu da u sporu sa advokatima vlada izabrala dijalog sa advokatima, što nije njen poraz već pobeda, demokratije i razuma. Na predložene zakone uloženo oko 30 amandmana. Tokom sastanaka odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu prihvaćena je inicijativa koju je uputio zaštitnik građana za podnošenje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom beležništvu saopšteno iz kancelarije zaštitnika građana. Predložena izmena treba da spreči diskriminaciju slepih lica, lica oštećenog sluha i lica sa invaliditetom koja ne mogu da govore. Njima se predlogom zakona o izmenama zakona o javnom beležništvu neopravdano nameće obaveza korišćenja usluga javnih beležnika prilikom sastavljanja ugovora o raspolaganju nepokretnosti. Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije obratila se Odboru za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Narodne skupštine Republike Srbije, kaže se u saopštenju. Zaštitnik građana je smatrao da postoji opravdana potreba da uz i na osnovu predloga ove organizacije Odboru za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu predloži i dodatne izmene predloga zakona o izmenama zakona o javnom beležništvu, imajući u vidu da postoji opravdana bojazan da bi primenom predloženih rešenja bila povređena prava većeg broja građana, zaključuje se u saopštenju.